Hvala prijateljima udruženja koji su svojim članovima omogućili brojne povoljnosti. Od pojave prvog modela Beverly 2001. do danas, Piaggio verno čuva svoj prepoznatljivi dizajn, tradiciju i kvalitet. Beverly se može pohvaliti agregatom visokih performansi koji promoviše sportske kapacitete, a zapremljena je 400 kubika koji razvija 35 konjskih snaga, stvarajući obrtni moment od 37 Nm. Skelet ovog modela čini unapređeni ram u odnosu na njegove prethodnike, izgrađen u stilu motocikla, podržan od strane šova amortizera koji napred nose točak veličine 16 inča sa dimenzijom gume 120/70, a pozadi 14-inčni točak 150/70 sa dvostrukom podesivom oprugom u 5 položaja. Pored ABS-a, opremljen je i sistemom ASR koji dodatno reguliše i oduzima snagu zadnjem točku u slučaju iznenadnog kočenja i dodatno raspodeljuje silu kočenja na oba točka. Primetan je LCD displej sa dijagonalom od 5,5 inča koji pokazuje generalne i osnovne podatke, a model nudi i opciju povezivanja sa vašim mobilnim telefonom. Na nečiju sreću, Beverly se ne može pohvaliti savremenijom dodatnom opremom koja se uveliko ugrađuje kao standardna u konkurentskim skuterima poput opcije podešavanja vizira, grejača ručica, TFT ekrana itd. Ispod sedišta ima prostora za jednu full face i jet kacigu. Kapacitet rezervoara je 12 litara, a masa skutera spremnog za vožnju iznosi 191 kg. I dragi poštovatelji kanala, dobrodošli možda i na posljednju test vožnju jednog skutera. Hajde, opisat ću ga jednostavno kao model koji mnogo toga ima i koji mnogo toga nema ako ga poredimo sa nekim drugim modelima. Svakako da je moj prvi utisak kada sam seo koliko je ovo kvalitetno. Ima taj neki kvalitet, jednostavno kad vi date gas, kada prelazite preko neravnina, dok vozite sam skuter, dok jednostavno slušate kako on radi, kvalitet njegovih plastika, izrade i obrade, i zaista nešto što se retko danas viđa na tržištu, jednostavno kvalitet. Moram da napomenem, recimo, evo kvalitet sedišta. Jedno od najudobnijih fabričkih sedišta svakako ima ovaj model. Jer je tako vodilo se računa o tom sedištu. Reći ću, dobro ću paziti šta ću reći, skoro kao da ga je Srđan preslačio, tako da i samo sedište je vrhunskog kvaliteta. Sad, ne mogu da kažem da je skuter komotan ako ga poredimo sa nekim modelima iz klase, jer karakterističe ga ovo jedno sedenje. Dakle, sedenje sa kolenima koja su jednostavno savijena pod uglom od 90 stepeni i to je to. Nema napred nema više gde, pozadi možete da se namestite kako vam je volja, ako će vam to značiti, ali jednostavno možda i ovaj model nije napravljen za neku komociju da vi možete da ispružite noge i da se tu opustite. Dakle, evo, to je to. Što se tiče samog oslanjanja, super, baš onako kako i treba da bude. Ne mogu sa celim stopalom da se oslonim, ali i nema potrebe, jer ovo koliko mogu je sasvim dovoljno. Što se tiče samog agregata, on je tih, ne čuje se, nije bučan
lepo se čuje kada motor namota, dakle preko 5000 obrtaja, ali opet toga ne čini bučnim, zaista je pravo uživanje. Nema šta da kažem što se tiče toga. Ono što je karakteristično, a što nisam osetio kod nekih drugih modela, a to je ta njegova potezna snaga kada se vi sporo krećete. Dakle, vi kada date oštri gas, on cima. Dakle, mogu ga uporediti donekle sa tim, hajde da kažem, cimom kao recimo Yamaha X-Max. I retko koji drugi skuter ima tu neku moć da on kad mu date gas, na primjer, bukvalno na neki način cima i izbacuje vas sa sedišta, što stvarno pokazuje koliko je on zapravo startan, čak i na niskim obrtajima. Što se tiče samog upravljača, displeja, jednostavno nema tu puno filozofije, nema tu mnogo nekih komandi i tako nekih parametara koji imate, evo, recimo na ovim savremenim crtica kineskim modelima, da imate svaki živ podatak što se tiče pritiska u gumama, temperatura ovoga, ugao, kosinus, tangens i tako dalje. Dakle, ovo je ono sve prostije i lagano što vam treba za vožnju. Dakle, ne pokazuje ništa više informacija od jednog Cruise Malfe. Na način na koji se ovi amortizeri ponašaju prema ovim rupama i neravninama, opet visoki kvalitet svega toga nosi ovaj model, tako da je on udoban i kada se stvarno prelazi preko nekih neravnina i tako dalje. Ono što sam primetio kod kočnice, recimo, ova prednja kočnica daje zvuk, onako kada vi pritisnete i kada krećete da kočite, bez obzira na to koliko snažno, čuje se onaj zvuk tog prednjeg diska. Meni se to sviđa. Kao da mi stavlja do znanja, tu je, radi odlično, kao kod nekog sportskog modela. Mislim, ovo jeste sportski model na kraju dana. Njegova snaga, njegove performanse su ništa manje sportske od, hajde kad sam već spomenuo od jedne Yamaha X-Max. Evo ga. Ono, recimo, što mi se manje sviđa, to su retrovizori koji su na neki način iskraćeni. To možete da vidite, dakle, ne radi se o nekim, da kažem, malo većim retrovizorima, ono što ja volim da kažem, nekim automobilskim, dakle, jednostavno sam ugao i prorez ovog ovde dela mene onako malo drži u pripravnosti da obavezno moram i da se okrenem iza sebe kako bih se sigurno uverio da nema nikog iza mene. Dakle, taj ovde deo pravi neki mrtav ugao koji je onako malo meni nezgodan. Evo, možete da čujete količinu vetra koji pravi ovaj vizir, a to se reflektuje kroz šuštanje mikrofona, tako da potrudit ću se da se malo ovako savijem dok pričam sa vama. Što se tiče dugmića, oni su odlični, super kvaliteta, ono što bi se rekli premium, jeste premium, dugmići su odlični. Što se tiče njegove ciklistike i upravljivosti, odlična je. Zaista jednu ovakvu ciklistiku koja je izvanredna osetio sam prošli put na onoj Hondi ADV koja ima neprevaziđenu ciklistiku, zar ne? Hvala. Ali ovaj model zaista je toliko upravljiv, pretpostavljam zbog veličine prevashodno njegovog prednjeg točka, a onda i zbog međuosovinskog rastojanja
da je ovo po nekim mojim utiscima najviše gradski skuter nego sad turistički. Jeste, on ima dosta snage za otvoreni put i tako dalje, ali prevashodno to kažem, po mom nekom mišljenju, da bi jedan skuter bio turistički, mislim da bi trebalo da ima taj produženi deo za noge, ono što je Nikola u proteklom videu rekao, crnogorski opruženi moment. Tako da, ali dobro, onome kome to ne smeta, svakako da može sa njim da ide gde god poželi, jer zaista snage ima dosta. Čak i ponekad i zabrinjavajuće koliko ima snage na niskim obrtajima ako mu se naglo da gas. Ono što takođe želim da dodam, a to je da u toku vožnje, to je naravno moj neki subjektivni osjećaj, da dok vozim ovaj motor uopšte nemam osjećaj da vozim motor, hajde da kažem, ove veličine, jer evo ga, brat, jel tako? Jer nekako, možda zbog toga, zato što se ne osjećam da imam dovoljno mesta, jer ok, to je neki moj lični kriterijum, da ja na svakom skuteru volim da imam malo više mesta. Druga stvar, nekako mi je sve tu blizu. Ne osjećam se da vozim, hajde da kažem, neki model koji je malo glomazniji, pored njegove solidne veličine. Ali opet to je neki moj osjećaj i opet ću reći, to je nešto zbog čega ja lično mislim da je ovo najviše skuter za neku gradsku vožnju. Što se tiče vibracija, one postoje u minimalnim količinama, eto, u tom nekom radu, u miru. Ne bih rekao ni da su to neke vibracije, to je jednostavno način na koji ovaj agregat funkcioniše, i dok se recimo ne pređu nekih 2500 obrtaja, nakon toga stvarno sve ide glatko, lepo i podmazano. Čak i pri malo većim, ajde da kažem, gradskim brzinama ovaj agregat jako lepo radi. I zaista ono što se kaže da je ovaj model i dalje čuva tu neku svoju dostojnost. Na autoputu Beverly 400 vas definitivno neće izneveriti svojim sposobnostima. Dobro se drži na putu, stabilan je, imajući u vidu to da njegova silueta više promoviše provlačenje i snalaženje u gradskim uslovima. Na autoputu jednostavno je čvrst i snažan. Što se tiče neke njegove optimalne brzine, smatram da je ona tu negde oko 120 km/h, imajući u vidu to da on može da ide i brže sa nekom maksimalnom brzinom do 160 u zavisnosti od uslova na putu. Jednostavno, pravo je uživanje kruzirati sa ovim modelom. Jedina stvar koja pravi manjih izazova je vetrobran, koji je praktično i standardni, fabrički, koji bi bilo dobro zameniti ili nadograditi ukoliko želite da putujete na malo dalje puteve, jer vetar zaista udara u predelu kacige. Što se tiče u predelu nogu, tu je onako vetar standardan kao i kod svakog skutera. Primetan je pritisak na kolenima i na butinama, ali dobro, jedne dobre moto pantalone i moto oprema i stvar je rešena. Ukoliko planirate duži put, računajte na udobnost sedišta, čiji onaj podupirač za donja leđa zaista radi fantastičan posao. Što se tiče njegove potrošnje u ovakvim nekim optimalnim kruzerskim brzinama, ona iznosi između 4 i 4,5 litre, dok je u gradu između 3,7 i 4. Vredno je spomenuti da pneumatici na ovom modelu pripadaju kompaniji Mitas i oni su Touring pneumatici, i moram da kažem koliko sam bio oduševljen tom kombinacijom njegovog međuosovinskog rastojanja, veličine točka i ovih pneumatika koji su mi zaista dali veliko samopouzdanje da vozim po ovakvom hladnijem vremenu, po hladnijem asfaltu i u gradskim uslovima vožnje i ovako na autoputu. Definitivno u nekim gradskim uslovima ne bih se osmelio da na neke načine vozim svoj Zontes 350e na način na koji sam vozio ovaj Beverly 400. Ako pričamo o vibracijama, njih nema, agregat se zaista ponaša
odlično na 6000 obrtaja, radi kao sat, to ga ne opterećuje i smatram da na tim obrtajima sa tom nekom brzinom možda 20 km/h možete da idete i na kraj sveta ukoliko vam sam položaj sedenja naravno ne smeta. Vreme je da se ja polako vratim kući i da vratim ovaj model tu gde i pripada, a to je auto kuća kompresor, koja mi je dozvolila da iskoristim ovu priliku i da vozim ovaj model. Ovaj model je na prodaj, ne znam tačno cenu, na sajtu piše da je po dogovoru, svakako da je potrebno prvo pozvati domaćine kuće i raspitati se o njemu. Jednostavno naći ćete ih vrlo lako, da kažem ovdje u Starom gradu. Evo je i Aprilia i to je testno vozilo i ono je na prodaju i svi ovi modeli ovdje su na prodaju. I ovo je njihov salon motora i moto opreme gdje možete naći sigurno nešto interesantno za sebe. Toliko od mene, bilo mi je zadovoljstvo i hvala vam na pažnji. Mi se ponovo vidimo nekom drugom prilikom sa nekim drugim temama. Ja vas puno pozdravljam, vozite bezbedno, čuvajte se i svako dobro. A u komentaru iznesite vaše mišljenje o Piaggio, o Beverliju generalno, da li oni treba da promene nešto što bi bilo pametno kako bi se ispratilo tržište. I ukoliko ste vlasnik jednog ovakvog modela, javite svoje utiske, šta mislite o njemu, šta vam se dopada, šta ne, i ukoliko sam ja nešto propustio reći, nadovežite se u komentaru, jer meni vreme koje provedem na testiranju ovakvog modela, odnosno prvog utiska, ne dozvoljava toliko materijala koliko vi kao vlasnik možete da imate.